nemačka industrija grca bez ruskog gasa. Ukrajinski đaci su toplo primljeni u nemačkim školama. Preživjeli holokausta objašnjava istoriju na TikToku. Poštovanje. Nemačka je zavisna od ruskog gasa, ali ga neće. Za moraliste je taj gas previše krvav. Zanimljivo, nemačka vlada je saopštila da namerava da 2024. godine koristi samo oko 10 milijardi kubnih metara ruskog gasa, a trenutno uvozi oko 50 milijardi kubnih metara. Ali vlada je zaboravila da saopšti jednu sitnicu. Njeni ugovori sa Gazpromom važe do 2030. godine i sadrže klauzulu uzmi ili plati. To znači da se dogovorena suma plaća bez obzira da li se gas stvarno uvozi ili ne. Što znači da je vladin plan zapravo da se baci u vetar 140 milijardi evra, a da se pri tome još milijardi da nekom drugom prodavcu gasa. A Gazprom tada može da gas koji Nemačka mora da plati, ali neće da uveze, proda nekom drugom i tako dvostruko zaradi. U čitavoj toj situaciji privrednicima nije ni malo lako, kao što ćete vidjeti u sljedećoj priči. Tečan čelik se izliva u forme. U firmi Friedrich Wilhelms Hite nastaju delovi za šinska vozila ili mostove. Potrošnja energije, pre svega gasa, velika je. Obustavljanje isporuke gasa bilo bi fatalno. Trenutno obustavljanje snabdevanja gasom bi ovde u Milheimu značilo i obustavljanje rada. I u industriji stakla potreba za gasom je ogromna. Fabrika Vigand svakog dana proizvodi 8 miliona flaša i drugih vrsta posuda. Staklo se topi na 1600 stepeni i obrađuje u tečnom stanju. Kada ne bi bilo gasa, ono bi se stvrdnulo. Kade za topljenje stakla više ne bi radile i verovatno bi se uz to još i pokvarile. Srce naše industrijske baze bi kolabiralo. Obustava proizvodnje bi se osjetila širom Nemačke. Ovo preduzeće proizvodi 25% svih flaša i staklenih posuda. A taj udeo se i povećava, jer Rusija i Ukrajina trenutno ne mogu da snabdevaju Nemačku. Ovaj pogon radi 24 sata dnevno. Ako bi proizvodnja bila prekinuta na mesec ili dva, na 3 meseca, na godinu dana, na 2 godine, neke stvari više ne bi mogle da imaju pakovanje. I u livnicama Friedrich Wilhelms bi prekid proizvodnje značio i probleme za druge industrije. Ovde izliveni predmeti su specijalne izvedbe, kakve ne mogu da se jednostavno poruče iz inostranstva. Bez livnica bi bila ugrožena i energetska tranzicija. Svaka vetrenjača od 5 megavata ima desetine tona izlivenih delova, nosača mašina, delova rotora. Ako oni više ne budu na raspolaganju, gradnja novih vetrenjača bi takođe prestala. Prekid uvoza gasa teško bi pogodio nemačku industriju. Udeo ruskog gasa iznosi 65%. I zbog toga vlada još insistira na isporukama. Opasnost za industriju i radne procese je velika. Ali ako se konflikt bude dalje zaoštravao, i sama Rusija bi mogla da zavrne gasne slavine. U Nemačkoj je prema zvaničnim informacijama stiglo oko 400.000 izbeglica iz Ukrajine. Među njima mnogo dece. Sada se nemačke škole staraju o tome da ta deca ne izgube korak s vremenom. Mnogi đaci su tako smešteni u takozvane razrede dobrodošlice u kojima intenzivno uče nemački jezik. Ist das deine Taschenrechner? Ja, das ist meine Taschenrechner. Zvuči dobro, pogotovo kada se zna da su ovi dečaci i devojčice tek pre 3 nedelje smešteni u razrede dobrodošlice u Lessingovoj gimnaziji u Berlinu. Samo nedelju dana pre toga morali su da beže iz svojih domova u različitim delovima Ukrajine. Mogu da kažem da je u ovom razredu za mene rad sa tom decom počeo zaista bez ikakvih problema. Videla sam već šta se dešava u sličnim situacijama sa đacima koji još nisu naučili da čitaju i pišu i kada ne znaju ni reče engleskog jezika. Tada je komunikacija mnogo teža, ali u ovom razredu to nije problem. Oni koji govore engleski mogu da razgovaraju sa nemačkim đacima.
Arberi Veselaj je vrlo posvećena radu sa novopridošlim učenicima. Uostalom, pre 30 godina i ona je u Nemačku došla kao izbeglica. Zna koliko je važno da đaci govore nemački u svom svakodnevnom okruženju. Zato je idealan školski centar za izučavanje životne sredine. Danas đaci uče kako se zovu različite biljke, kako mirišu i kako mogu da se iskoriste. Volim školu jer je ovde obrazovni sistem sasvim drugčiji nego u Ukrajini. Ovde više govorimo, u Ukrajini se više čita i piše. Arberi Veselaj je veoma stalo da objasni đacima koliko prednosti im može doneti učenje nemačkog jezika. Ali ona hoće da učenje bude i zabavno. Jer jedno je sigurno, život ukrajinskih đaka je u ovom trenutku sve, samo ne zabavan. Gidon Lev je kao dete deportovan u koncentracioni logor Terezin. Preživeo je holokaust i danas ima 87 godina. Želi da poruči mladoj generaciji današnjice da treba da čuva ljudskost i da je nauči da tumači znakove koji ukazuju na to da se svet možda kreće u pogrešnom pravcu. I zato je otvorio nalog na TikToku. U 87. godini života Gidon Lev je otvorio nalog na TikToku da bi govorio o svom životu. On je preživeo holokaust. Njegova partnerka Julie pomaže mu pri snimanju videoklipova, kaže da njegove poruke bude veliko interesovanje. S obzirom na to koliko je užasa i patnje, koliko je bilo i okrutnosti u ovom svetu, mislim da ima i dobrih stvari u životu i dobrih ljudi. I da vi, mladi ljudi, možete od ovog sveta napraviti bolje mesto za život. And you, young people, can make the world a better place. Lev je rođen 1935. u jevrejskoj porodici u Karlovim Varima u Češkoj. Ovo je poslednja fotografija sa mojim roditeljima pre deportacije u koncentracioni logor Terezin. Progoni Jevreja su počeli mnogo pre toga. Ovo je korišćeno da se Jevreji izoluju, da se dehumanizuju, da se razdvoje od drugih ljudi. Dehumanize the Jewish people from the rest of the population. U Terezinu je umrlo oko 30.000 ljudi, najviše od gladi i bolesti. Morali smo da čekamo u redu na supu užasnog ukusa u kojoj je katkada bio komadić mesa. Uveče smo ponovo dobijali supu. Davali su krišku hleba za 2 ljudi na svaka 3 dana. Desetine hiljada drugih su poslate u logore smrti u istočnoj Evropi. Ovo je medaljon koji je moj otac dobacio majci sa malog prozora vagona koji ga je vozio za Auschwitz. Otac se nije vratio iz Auschwitza. Bez obzira na sve, Lev kaže da je optimista i da ne voli da ga ljudi definišu samo preko holokausta. Ipak, smatra da u najbitnije stvari spada konfrontacija sa antisemitizmom, negatorima holokausta i rasizmom. Ponekad razmišljam o načinu na koji su Nemci bili okrutni i nehumani prema drugim ljudima i mogu samo da se nadam da je bilo dovoljno ljudi koji znaju šta je ispravno i šta je dobro i koji se trude da poboljšaju svet. Buduće generacije treba da paze na znakove upozorenja. Samo one će moći da spreče da se ovako nešto ponovo dogodi. Jeste li gledali Downtonsku Opatiju? Ako niste, još nije kasno, pogotovo ako volite skupu produkciju serija čija radnja počinje 1912. I sve se dešava u svetu britanskog plemstva i posluge sa mnogo likova, prepletenih priča i najboljim što može da da britansko glumište. Serija spada u najuspešnije svih vremena, a mesto gde sve počinje i gde se sve završava je dvorac Highclere u Hampshireu. Obišla ga je naša televizijska ekipa. Dobrodošli u dvorac Highclere. Ja sam Lady Carnarvon, a ovo su Freja i Stella. Uđite i ja ću vam pokazati nekoliko prostorija koje su vam možda poznate iz Downtonske Opatije. Hajde vas dvoje.
Divno je živeti ovde, to je privilegija, ali to znači i odgovornost. Danas se ne grade ovakve kuće, ova ima 250 do 300 soba i izgrađena je za neko drugo vreme. Ovaj dvorac u Hampshireu na oko 100 km zapadno od Londona glavna je lokacija britanske istorijske serije Downtonska opatija. U stvarnosti tu živi grof Carnarvon, a Lady Carnarvon se u imanju stara već 20 godina. Ovo je salon, on je srce dvorca. Bilo da se radi o Highcleru ili Downtonskoj opatiji, o stvarnosti ili fikciji, mi na isti način koristimo prostor. I zaista, ovde je teško napraviti razliku između filma i stvarnosti. Jedino je odstranjeno nekoliko komada nameštaja iz bivše srednjevekovne trpezarije. Jedna od glavnih prostorija za nas, kao i u seriji, jeste biblioteka. Mislim da je to za mnoge omiljeno mesto. Jedna od najraskošnijih prostorija u seriji je dnevni salon u kojem se primaju gosti. I u realnosti taj prostor sa svilenim tapetama i slikama izgleda spektakularno i za mnoge posetioce je najlepši u dvorcu. Vrlo lepa prostorija. Odatle se prelazi direktno u salon za pušenje gde rado natočimo i po neko piće. I taj prostor se u stvarnosti koristi baš kao i u seriji. Mislim da Downtonska opatija ima veliku autentičnost baš zato što je sve pravo. Serija nije snimana samo u dvorcu. Važnu ulogu ima i park koji ga okružuje. Pa i klupa na kojoj Lady Mary sedi nalazi se na istom mestu. Hvala vam što ste me pratili pri ovom malom obilasku dvorca i nadam se da ćete nas čim to bude moguće posetiti i u stvarnom životu. Hajde, Stella, daj mi tvoj poklon. Dobra. Eto, tako kaže gazdarica. Ima dvorac od 250 do 300 soba. Ni sama ne zna tačno. Neka im je prosto. O svemu ovom i mnogim drugim zanimljivim temama imate obilje informacija na našem internet portalu. Do sljedećeg izdanja Europea. Hvala vam na pažnji i prijatno.